Mislim da smo puno poboljšali, pogotovo na prethodne planske dokumente, jer u veliko smo dali akcenat zaista na razvoj ekologije, maksimalno smo uključili Pokrajinski zavod za zaštitu prirode, maksimalno smo uključili druge struke i saobraćajne i hidrološke koje su nam dali potvrde ili smernice kako nešto treba da rešimo i mislim da ćemo na pravi način otvoriti za sve građane i priobalje, ali da se tu rešiti mnoge druge stvari koje su od vitalnog infrastrukturnog značaja za grad kao centralni prečistač otpadnih voda koji je izuzetno važan za ceo grad. Društvene mreže dopuštaju da svakom kaže nešto. To s jedne strane je dobro, s druge strane mnogi se povedu za tim nekim izjavama koje zaista nemaju podlogu i nije to samo stvar ovoga. Generalistički plan grada je možda sada najviše na uvidu svim građanima, ali znate, tako neko počne da se leči preko interneta, a znamo kuda to zna da vodi. Tako da nekad neko dobronamerno da neku stvar, nekad neko namerno pogrešnu stvar. E tu ljudi ne bi trebali tek tako da se povode po meni u bilo kojoj sferi života, da se povode za nešto što je neko rekao na društvenim mrežama, piše koliko god to bila neka grupa. Ja mislim da je zato jako dobro što je grad odlučio da, javni uvid bude 40 dana umjesto 30 dana, to se nikad nije desilo ranije.